Anjela, kako ćeš ti sutra kad budeš imao decu da ih vaspitavaš što se tiče estrade, ako budu hteli da se bave muzikom? Hoćeš i ti kao je posle da mi odgovoriš za tvoju ćerku? Ti sad krećeš ipak stopama jedne prave zvezde. Pa ja ću uvek da podržim svoje dete. Čime god ona želela da se bavi iz razloga što ja mnogo volim muziku i ako to moje dete bude želelo da se bavi muzikom, uvek će imati moju punu podršku i... Dobro, ali kako ćeš da je zaštitiš od tog estradnog haosa? Ma šta imam da je štiti, molim te, ko da je to sad nešto pa bitno? Dobro, koji će savjet, pa dobro? No ništa, pa mislim, meni to uopšte nije... Mene ne tangira ni ja kad pročitam o sebi nešto u novinama, što mislim, šta me briga, neka piše što god hoće. Dobro, neko je osjetljiviji, neko ne, neko opet ima dete, ne želi da mu dete pročita sve to. Da, a moje dete će... Samim tim što je moje dete znati pravu istinu i imati pravu sliku o meni, o svom ocu, tako da znaće da ništa nije istina što piše u novinama. Ako već to nije istina, ako nešto piše što je istina, takođe će znati jer ja sam neko ko je poznat po tome da ne voli da laže, ne voli da zavija, ne voli da uvija bilo kakve priče u ne znam kakve ukrasne papire s mašnama. I to je to. Kaj je za tebe isto pitanje? Ako sad, Nikolina se zove ćerka, tako? Da, da, da. Ako bude htjela da se bavi muzikom, šta će biti prvi savjet koji ćeš ti? Estradom zapravo, ne muzikom, nego baš da bude na estradi. Da li bi joj dopustila? Biće, oj, Marko, sine, mora li ta Amerika? Znači, ne bi baš bila zadovoljena da želi da se bavi estradom? Kad bih ja birala čime će moje dete da se bavi, sigurno to ne bi bila estrada. Mislim, kad bih mogla da ja odaberam neki od talenata koji Bog može ti da, ono, na porođenju koje dobiješ. Od Boga? Da. To sigurno ne bi bio talenat u muziku. A šta bi je posavetovala? Koji bi bio prvi savjet? Jer smo mi, mi smo čudni, mi smo čudna. To je istina. Fela. Fela, da. Kaže, uvek nam fali neka daska u glavi. Jest, jest. Čudni smo jako i način života nam je totalno... A čudni smo drugima, nismo čudni sami sebi. Da. Mi sebe doživljavamo normalno, a drugi nas doživljavaju kao bauk. Da, da, da. A ne shvataju da si i ti normalna devojka kad imaš problema kao i svaka druga. Jest, jest. A znate da su se svi muzičari proslavili oni kad su umrli tek, da su postali slavni po smrti? Da. Mozart, Beethoven, šalim se. Ko zna? Možda jednog dana kad nas ne bude bilo, postanemo najpoznatiji. Poštovani gledalci, pomislit ćete da više ne zna šta priča i da je malo ovako... Jeste, da je vreme da sada Daniel prekine ovu priču da ide na pozornicu. Više je student muzičke akademije i svira violu i moje koleginice. Tako je i moj kolega Daniel. Daniel, hoćeš li nešto da mi otpeš? Ajde, idemo. Nismo te dugo čuli. Čak od Beovizije.